Generalni direktor aerodroma Nikola Tesla u Beogradu Saša Vlaisavljević i VD direktor aerodrom Niš Dušan Knežević potpisali su sporazum o poslovnoj saradnji u cilju obezbeđivanja preduslova za ukupan razvoj vazduhoplovstva u Srbiji, saopštio je aerodrom Nikola Tesla. Dokumentom je definisana podrška Beogradskog aerodroma niškim kolegama, a biće realizovana u oblastima tehničkog i tehnološkog razvoja, stručne obuke i usavršavanja zaposlenih u skladu sa programima stručnih službi Beogradskog aerodroma i unapređenja pružanja usluga prihvata i otpreme vazduhoplova putnika, robe i pošte. Aerodromi u Beogradu i Nišu deo su sistema vazdušnog saobraćaja Srbije i uz podršku vlade i resornog ministarstva beleže rekordne rezultate u poslovanju. Spremni smo da uvek podržimo razvoj niškog aerodroma, što ovaj sporazum i potvrđuje, naglasio je Saša Vlaisavljević, direktor Beogradskog aerodroma. Dušan Knežević, VD direktor niškog aerodroma, je istakao da je potpisivanje sporazuma nastavak dugogodišnje saradnje i zahvalio menadžmentu Beogradskog aerodroma na podršci koja nikada nije izostala. Na taj način nastavljena je uspešna saradnja dva aerodroma u razmeni iskustava i stručnoj podršci aerodromu u Nišu, saopšteno je nakon potpisivanja sporazuma.